Nije lako biti rudar. Ajmo mi ono naše. Dobro veče. Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je epizoda za koju verovatno mislite da je poslednja u ovoj godini, pa vam je možda i malo žao. Nemojte plačite, gospodine. Ne, stvarno. Ali nije. U sredu vas očekuje duplo dužih 24 minuta, pa ko je imao tu sreću da mu nastavnik matematike ne štrajkuje, neka računa koliko mu to dođe. Dobrodošli u pretposlednjih 24 minuta u ovoj sezoni. Dužan sam da vas izvestim da je na sednici ekipe 24 minuta izbila žestoka svađa oko toga treba li prvi reklamni blok da ide pre ili posle drugog reklamnog bloka, takozvani rebalans reklama. Pale su neke teške reči poput bezobrazniče, idi u peršun, nije lepo i ne slažem se sa tobom, kao i neke ozbiljne pretnje poput ubošću te olovkom, blokiraću te na Twitteru, kao i nemoj da pređem kod Mire Adanje Polak. Međutim, pošto sam ja predsedavajući tim sednicama i kod mene stoji ono dugme za isključivanje mikrofona, uspeo sam da nadglasam kolege i donesem jedinu moguću i logičnu odluku da drugi reklamni blok ide normalno pre prvog reklamnog bloka. Uostalom, pogledajte i sami pa procenite da li sam bio u pravu. Evo. Hvala. Rejtinzi TV prenosa skupštinskih zasedanja već godinama su u strmoglavom padu. Diskusije, amandmani, javljanje za reč, donošenje zakona ili ne donošenje zakona, boring! Koga to zanima? Ljudi vole da vide neku akciju. Setimo se, u zlatnoj eri skupštinskih zasedanja, poslanici su se polivali vodom, čupali su kablove, iznosili su ih iz sale, gađali su jedni druge cipelama, da ne govorimo o tom uličarskom ili ti popularnom skupštinskom rečniku koji smo mogli da čujemo. Poslanici su se ove nedelje konačno potrudili da nas podsete na te blistave dane. Kao što i red, borbu za povratak gledalaca poveo je prvi među jednakima, pa dobro sad jednakima. Ajde recimo prosto prvi. Premijer Srbije Aleksandar Vučić. Nemojte da se pravite da ste hrabriji nego što jeste, pošto dobro znam kakve ste kukavice, jer ni jednu reformsku meru niste smeli da preduzmete. Ni jednu suštinsku meru za dobrobit naroda niste smeli da preduzmete. Ni jednu meru niste smeli da preduzmete da bi narod živeo bolje. Što je zato što sam vam rekao, ja zato što sam... Nisam vas razumio. Gospodin Štanovac, izičem opomenu. Gospodin Štanovac, izičem drugu opomenu. Nešto vičete i pretite. Hvala Bogu, mislim Bogu. Hvala gospodinu Vučiću. Pa dobro, hvala Bogu što ponovo imamo malo akcije u Skupštini. Glavni akteri okršaja, i gospodin Vučić i gospodin Šutanovac, već su prekaljeni borci, iskusni u ovim situacijama, ali ovakvi epski dueli po pravilu iznedre i nove heroje. Jedan čovek. Pritom ne mislim na onog čoveka koga uvek ovako predstavljamo. Jedan drugi čovek. Kako beše? A da. Bečić. Došao pravo nijotkuda na tron vladara skupštinskih mikrofona. Jer je Maja Gojković otišla žena do toaleta ili da promeni stranku, ko će ga znati? Hrabro staje u odbranu svoga gospodara. Iako mu ovaj to nije ni tražio. I ne boji se. Da stisni ono dugmence za isključivanje mikrofona poslanicima. Bečić. I eto nam sada još jedne nepotrebne informacije. Svi sada znamo ko je... Bečić. Gospodine Živkoviću, po kom osnovu vaše javljanje? Replika, pomenut u izlaganju premijera. Mislim da sa vašim uličarskim ponašanjem i pretnjama niste zaslužili repliku. Izvolite. Stoko gospodin, je. Gospodin Borisa Stefan. Gospodine Živkoviću. Kažite. Gospodine Živkoviću, izričem prvu opomenu. Gospodine Živkoviću, izričem drugu opomenu. Gospodine Živković, izričem treću opomenu. Gospodine Živković, tražim udaljenje od sednice. Izvolite.
Nije ovo, dame i gospodo... Imam repliku! Gospodine Pajo, vi tim vašim životinskim ponašanjem niste zaslužili da dobijete repliku. Replika! Gospodine Pajo, prva opomena. Gospodine Pajo, druga opomena. Gospodine Pajo, treća opomena. Nosite ga iz sale i očerupajte poslanik ovog papagaja. Prema tome, nije ovo bitka vlasti i opozicije. Nije ovo ni bitka onih koji su za rebalans budžeta i ovih koji su protiv. Ovo je bitka između onih kojima radi mikrofon i onih kojima ne radi mikrofon. Stara grčka izreka o demokratiji lepo kaže: nije važno ko ima većinu, već koliko si dobar sa likom koji kontroliše mikrofon. Prva runda je završena u skupštinskoj sali, a nakon izbacivanja iz sale, gospodin Živković je svoj performans nastavio u skupštinskom holu. U srpskom parlamentu se u danu kad se govori o budžetu pojavio predsjednik vlade Srbije. Ne znamo dakle je došao. Bilo bi jako interesantno da je pre toga prošao neki test provere alkoholisanosti ili uticaja nekih droga. U svakom slučaju, od kad je ušao u parlament, sat vremena je na najgori način, najgorim jezikom govorio o opoziciji. Boga mi, ovakvim nastupom Živković je otvoreno izazvao na fajt nekoga od naprednjaka, ali nisu naprednjaci naivni, pa su na fair kup mudro poslali najkrupnijeg. Ja mislim da za gospodina Živkovića treba raditi i alkotest, ali i testove inteligencije ili testove na narkotike. I to nije bilo dovoljno. Na istom tom administrativnom odboru su se pojavili njegovi tvitovi kojim je pretio da mi treba staviti kesu na glavu. A jel te, a u tom skupštinskom restoranu je li ima jeftini taj alkohol i ta... Au, pa neće valjda i meni da rade taj alkotekst. Ovaj scenariju nikad ne bi prošao alkotekst. Ipak, ovaj sukob u Skupštini ima i dobru stranu. Mnogi zameraju da vlast i opozicija već godinama ne mogu ni oko čega da se dogovore i za svaku je pohvalu ova spremnost gospodina Živkovića da sarađuje sa vlašću u onome što je i najvažnije, podizanju rejtinga skupštinskih prenosa. Možda neki od ovih poslanika nećemo vidjeti u nekim sledećim sazivima Skupštine, ali u sledećoj sezoni Farme za mnoge će biti mesta. Da li se već nazire i pobednik? Pošaljite vaš SMS na 9462. Štrajk prosvetara bliži se kraju. Šali se. Polugodište se bliži kraju i javnost je vrlo zabrinuta zbog realne mogućnosti da deca odu na zimski raspust, a da im ocene ne budu zaključene. Budale! Ne deca, nego javnost. Pa deca se upravo i raduju da zapale na klizanje, grudvanje, sankanje, a da roditelji nemaju pojma koliko kečeva i neopravdanih imaju u knjižici. Koliko bi meni život bio lakši da sam imao tu privilegiju da mi ceo raspust ne ode na učenje zbog slabih ocena na polugođu. Pa mene je otac ubijao od batina zbog trojke iz OTO-a. Molim? A šta, ni to više ne sme? Što sad nisam dete? Imaš sve kečeve, niko ne zna. Aj da zna, ne sme ti ništa. Milina. Ipak, pogodite ko se našao pozvanim da pokvari zabavu mališanima i osigura da ocene ipak budu zaključene. Da nije neki ministar. Dobit će svoje ocene svi đaci na kraju prvog polugodišta. A ko će te ocene da im da ako im ne daju nastavnici? Nastavnici će dati. Da može neko drugi umjesto članova sindikata da daje pred ocene? Mogu da budu neki drugi nastavnici. To je način na koji ćete vi da rešite ovu situaciju. Koliko god vam ovo rešenje zvučalo, kako da kažem, glupo, ne zaboravite da svi oni silni ljudi koji su se školovali za zaključivače ocena, a koji već godinama džedže tamo na birovu rada, konačno imaju šansu da se zaposle. Barem na dan, dva, dok ne zaključe sve ocene. Koliko to može da bude teško? Vidiš dete prvi put u životu, ma ne moraš čak ni da ga vidiš. Imaš ocene u dnevniku. Sabereš, podeliš, zaključiš, gotovo. Kao što Verbić upropaštava zabavu klincima, potpredsjednica vlade Kori Udovički isto to čini prosvetarima u štrajku. Moguće je svoj posao i svoju motivisanost raditi i sa ovakvim platama ukoliko u nešto verujemo. I mi moramo da poverujemo.
Ljudi, sve je u glavi. Što kažu mudri ljudi, kakve su ti misli, takva ti je plata. Čekajte, od čega onda živi ministar Verbić? I kamo sreće da je u vladi umjesto ministara više life coacheva poput gospođe Udovički. Zašto uopšte da vode državu kad mogu da drže motivacione govore? Pred nama je godina štednje, godina zalaganja, godina u kojoj svako sebe mora da pita šta može da uradi sa onim što ima, da iz onoga što imamo, a imamo puno i puno je neiskorišteno, uradimo najviše što možemo. Dakle, samo da izguramo 2015. godinu, godinu štednje, skromnosti, stezanja, kaiša i odricanja. I onda... 2016. Zezanje, ludilo, kinta, zvezda Partizan u Ligi šampiona, Srbija u Evropi, Beograd na vodi, sve! Pušteno! Pa to ti kažem, Pajo. I ptice veruju. I ostale životinje veruju. I veverice veruju. Da. Direktor Kancelarije za pomoć i obnovu poplavljenih područja, Marko Blagojević, sećate se onaj lik iz CESID-a, iznao je na osnovu 95% obrađenog materijala preliminarne prognoze kada će se porodice koje su ostale bez kuće u poplavama useliti u nove. Na osnovu obrađenog uzorka, Blagojević je izneo i prognozu kako će te kuće izgledati. One porodice koje će čekati duže nego ostale, čekat će zapravo daleko bolje kuće, kuće koje su mnogo solidnije, to su kuće koje su pre svega zidane, to su kuće koje će biti vrlo konforne, koje će između ostalog imati i... I? Šta će imati još? Videonadzor? Kablovsku možda, full HD, ultra brz internet, špansku keramiku, namještaj od mahegonija, hrasto parket prve klase, šta? Koje će između ostalog imati i... i grejanje. Aha, dakle, porodice koje budu duže čekale imaće i grejanje. A porodicama koje budu baš duže čekale, kuće neće biti ni potrebne, ako me razumete. Izvinite. Ono što je dobro jeste da će svima onima koji su investirali jako puno strpljenja u posljednjih nekoliko meseci, govorim ovdje o ljudima koji čekaju te nove domove, do kraja procesa će im se to strpljenje isplatiti. Šta priča ovaj čovjek, Bože. Gospodin Blagojević je, kao što vidimo, također polaznik life coach kursa Kori Udovički. Dakle, osim vere u nešto, treba i investirati. Ne govorimo o novcu, ni tičemu materijalnom. Strpljenje je najveća srpska investicija i naš najveći ekonomski potencijal. Dame i gospodo, samo da vidim. A da, vreme je za glavnog urednika Vremena, naš analitičar večeras, Dragoljub Žarković! Dobro večer. Odmah pod utiskom gospodina Blagojevića, vaš komentar. Pa, ako se budemo načekali, svi ćemo se ogrijati jednog dana. Dobro. Gospodine Žarkoviću, da li je ova svađa u Skupštini i da li su sve ove, citiram, kukavice, kako beše stoka, đubrad, uličari, alkoholičari, narkomani i ovi s kesom na glavi, spasonosno rješenje za povećanje rejtinga prenosa? Pa... Ne verujem, to će se ogadi narodu brzo. Još jedan put da ponove to, pa će kaže neće gledati više. Nije to srpski specifikum. Ima u svim skupštinama ovog sveta. Tuku se, biju, psuju, izbacuju, iznose. Čak ima i gorih incidenata od toga. Ovdje je najgore ono što se dogodilo, to je ovaj model koji je gospodin Vučić uspostavio. On je u suštini ponizio i poslanike opozicije tu šaku jada. I ponizio i svoje poslanike, one SNS, i prosto delegitimisao parlament kao takav. I
Ovde po beraskim krugovima kaže kako ga nije sramota, pa to nije demokratski, pa to nije lepo. Međutim, ja mislim da on jasno cilja određene fokus grupe. Inače, narod misli da to u poslanici to debelguzi koji ne rade ništa i jedu jeftino i piju još jeftinije. I onda dođe Vučić i izviče se na njih i on na taj način uspostavlja još jaču ličnu vlast i mislim da je on prešao granicu pristojnosti jer je inkorporirao, derogirao u stvari zakonodavnu u odnosu na svoju izvršnu vlast. To za njega kratkoročno neće možda biti loše, ali ako sačekamo, ogrejaćemo se svi. Gospodin, kako se zvaše, Bečić, ove nedelje se vinuo u novu zvezdu Skupštine. Mislite li da je dobro iskoristio svoju šansu na poziciji predsjednika Skupštine? U smislu, da li će biti samo one hit wonder, kako se kaže, ili je to početak velike karijere? Ja mislim da mi njegovo lice zvuči poznato. Čovjek je potpuno autentičan, to je... To je to, dočekuje svojih 5 minuta. Maja je bila u Moskvi, povela još 4 da je možda nose prtljag ili papire i ne znam šta. I on je dočekao svojih 5 minuta. On je malo u početku bio zbunjen, ali što mu se dopalo izbacivanje. Pa, govore za njega da je bio konduktor. Ja zbilja nisam se vozio nikad sa njim. Nije vas izbacio nikad. Nije, ali majstor za bus plus rođen je. Dobro. Tako mi izgleda, ne znam sad. Da. Zašto je premijer Vučić ovako nervozan? Gde nestade onaj njegov fazon govori tiho i nosi Stefanovića sa sobom? Zašto viče kada mu je, ovaj, kako se zove, Bečić već čovek uključio mikrofon? Pa ima... Više teorija, ali ja lično mislim da je i on sam svestan da je ovo teška godina, ova što prolazi sada, teška bila za Srbiju. To je bila godina kada manje ulaganja u Srbiju nije bilo više laganja nego ikad. I ono što je najgore, nikad više ulagivanja nije bilo. Ovde sad traje takmičenje ko će da viče Vučiću, majstore, Vučiću, majstore. Papagaj, nije problem. Papagaj tu još. tu je pa ja. To je neki Jović. I to je jedna onako, jedna situacija koja je prosto besmislena. Mi se nalazimo u ekonomskoj recesiji koja se meri najmanje na 2%, gde padaju plate, ljudi, prosto porodice se rasturaju to, a obećavaju od mubadale, čipova, aviona, kamiona, ne znam nešto. Čovjek ima potrebu da otvori tu topionicu u Boru, a ona će tek u junu da počne da radi. Prosto... Ja razumijem da je on kao predsednik vlade željan uspeha. Ja sam željan uspeha kao građanin Srbije, ali to malo sve na silu ide. I onda kada on sam počne se suočava sa realnošću, postaje nervozan, tim pre što on misli da je okružen ljudima kao ovaj, kako se zva, ovaj, iz Skupštine. Ovaj. Bečić. Bečić, taj. Zapamtio sam. Da. Ovi svi bi samo da izbacuju nekog to. A mislim, nešto i mora se radi u ovoj zemlji. Sukob izjava van skupštinske sale Živković-Babić. Ne znam da li ste pratili, malo pre smo videli. Ko je tu pao na alkotekstu, odnosno alkotestu, a ko se drogira? Ma nemam neko. Taj alkotekst bi ja voleo da vidim, prosto to. Ali... I one Babiće... A dobijete alko tekstove u vremenu nekad, kao urednik? Moji novine su stalno izloženi tekstu. Ali je to onak spada u jedan sukob niskog intenziteta. To jeste duhovito, zato što Babić brka reči. A Živković gleda onako urokljivo, malo za zrikavi. To je sukob titana, to će daleko do njega. Mislim da je to besmisleno. Štrajk prosvetara. Ovo pa to je odlična stvar. Da li biste se ikada dosjetili ovako genijalnog rešenja? Ne bi. Weberovsko rešenje. Weberovsko rešenje ministra Verbića. Da promenimo svest i da se naviknemo. Dakle, ponovimo, ako neće nastavnici u štrajku da zaključe ocene, naći ćemo one koji hoće. Takozvane zaključivače. Može, nije to nikakav problem. Ima to... Mi podcenjujemo praksu, samo neko teorijsko znanje. Ovo je odlična pokazna vežba, praktična nastava za decu kako se štrajkuje. Eto to, mislim, treba će im. Oni su mali, ali sad oni nauče lepo, štrajkuje se ovako, onako, i onda jednog dana i oni štrajkuju sad. Da li će biti u prosveti ili neće, vidjet ćemo, štrajkovat će možda i lekari i svi drugi ljudi. Ali ovo je, očigledan, praktičan primer nastave. Ajde, naučimo decu kako se
štrajkuje, mada i to je preterano. Broj škola koje štrajkuje je dosta relativno mali i taj štrajk nema neku veliku energiju, za razliku od ovog štrajka advokata, koji jesu ustavna kategorija i jak faktor pravosuđa i koji su uspeli da blokiraju sisteme već 3 meseca i to je ozbiljan štrajk u kome pravosuđe Srbije potpuno stoji, a oni iz Evrope kažu poglavlje o pravosuđu, to je odlično, kažu. Mi nemamo pravosuđe, u stvari nema procesa, ništa se ne odvija i tako dalje. Gospodine Žarkoviću, stalno u vašim tekstovima nekoga ili nešto kritikujete, uočavate kako nešto ne valja, uvijek vam nešto smeta, pa čujemo i u večerašnjoj emisiji, kao da nemate mnogo vere u vlast, u pa reforme, nisam u mere štenje. Ni u jednu, a strah me da ovo imam najmanje nešto. Ovo mi je, ne delujem od solidnog materijala, znate. To. Da. Šta znam, ja bih voleo da ono što ja slutim, da sve bude demantovano i to što brže, ako je moguće. Međutim, ja duboko verujem ono što sam i malo pre rekao, da ova zemlja sa minimalnim ulaganjima, zemlja u propasti i toliko laganja i ulagivanja da je to već postalo nesnosno živeti. Mislim da svaki pošten čovjek treba da pruži neku vrstu otpora i da se otvori dijalog u zemlji, da govorimo otvoreno o stvarima koje nam se događaju. Toga nedostaje, nažalost. Nemate vi vere u ovo o čemu je govorila life coach Kori Udovički, pa je otuda i besmisleno pitanje koji se sve problemi u društvu mogu rešiti verovanjem. Nisam sagovornik za to, ali dobro, između dva Božića smo, pa vera može da doprinese. Da li je Zografova naslovna strana novogodišnjeg vremena optimistička ili pesimistička? Srećan sam što sam živ kao radost života ili srećan sam što sam živ ako ništa drugo, barem to? Što sam preživao. Sad bi neko rekao da smo mi tu dugoročno planirani. Ova godina počela je naslovna strana, onaj koji je bio čuveni književnik, ne znam, za širu publiku, možda i nepoznat publicista, izdavač, Branko Kukić. I naslov velikog intervjua sa njim, ali bio proglašen inače za ličnost godine zbog očuvanja te biblioteke Gradac. Naslov tog intervjua je bio "Nema razloga za optimizam". I to je bila najava ove godine. A kraj ove godine, u godini kad nema razloga za optimizam, srećan sam što sam preživao. Ja sad ne znam šta će biti naslov na prva u 2015. Ali slutim da će na kraju 2015. na naslovnoj strani biti Bečić, Kori Udovički i ovi drugi. Gospodine Žarkoviću, srećan sam što ste nam došli i živeli. Dragoljub Žarković, evo ruke. U nastavku emisije gledat ćete Ivica Dačić otkriva Vučićev skriveni hobi. Kolega Anđus u svojoj emisiji otkriva šokantan SMS. Kaži prst u 24 minuta, Suzana Trninić uživo u našem studiju, ali pre toga. Iz režije mi upravo javljaju da je sada na redu drugi reklamni blok. A ja mislim da treba da im se uradi alkotekst i testovi inteligencije i testovi na narkotike i da stave kesu na glavu. Jer drugi reklamni blok smo pustili na početku emisije. Sad ide prvi reklamni blok. Rebalans reklama, gospodo. Reklamans. U ovo doba godine, uz bogatu porodičnu trpezu, tradicionalno dočekujemo novu godinu, Božić i rekonstrukciju vlade. O tome je upravo pričao ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji je objasnio zbog čega su rekonstrukcije toliko česte. Biće rekonstrukcije, zato što to tako Vučić voli. Dobro, pa šta? Neko voli da skuplja salvete, neko voli da ode u bioskop, neko voli da ode u prirodu, neko voli da sluša Van Gogh. Ima nas raznih. A premijer voli da rekonstruiše vladu. I to nije stvar izbora. Čovjek se prosto rodi sa tim. Ipak nije loše što je gospodin Dačić ukazao na ovaj Vučićev hobi, jer ako ne daj Bože SPS sutra više ne bude u vladi, svi ćemo znati da to nije zbog neefikasnosti pojedinih ministara, već prosto zbog Vučićevog kaprica. Sećate se čoveka koga je pretukao Nebojša Čović.
Znam, čudno zvuči da Nebojša Čović može bilo koga da pretuče, ali eto, desilo se. Masnice, naravno, dođu i prođu, ali ranjeno srce, međutim, teško se leči. Iako je običao da će doći, Zvezdan Terzić nije se pojavio u emisiji kolege Dejana Anđusa i sve što je ostalo je jedna SMS poruka. Ova poruka kaže ovako, Zvezdanova. Pokazat ćemo ju u kameru. Brate, ležim u krevetu, mrtav bolestan. Kosti me bole. Ne mogu da gledam, oči mi suze. Nema šanse da dođem večeras. Odložit ćemo za neki drugi put. Izvini, naći ćeš nekoga za večeras, čujemo se. To je poruka Zvezdana Terzića, kojem je on otkazao današnju emisiju. Nema potrebe da držim toliko u kadru, ljudi su shvatili. Vidimo se nikada u ovoj emisiji sigurno, a čujemo se još manje. Dakle, poštovani potencijalni gosti kolege Anđusa, ukoliko već planirate da otkažete dolazak, suze vam oči, bole vas kosti ili izmislite neku još veću glupost, nikako ne ostavljajte trag o tome u vidu SMS-a ili maila, objavit će. Neko drugi u vaše ime, kratak poziv, ne dolazi, izvinjava se, kraj. A kad smo već kod SMS-a, danas mi je stigla poruka od Suzane Trninić. Brate, dolazim, dobro se osjećam, ne bole me kosti, oči su u fulu, vidimo se. E pa, Suzana, vidimo se za 10 sekundi u ovoj emisiji sigurno, a čujemo se, pa evo sad. Dami i gospodo, autorka Kaži prstana B92, moja draga koleginica, Suzana Trninić! Ćao, zvali. Suzana, kako tebi i koleginici Tanji Aleksić prija novi termin kaži prsta, dakle, ne više ono... Pre... Na, pa vidi, pogledaj, ništa podočnjaci, ništa šećer na nivou, doručkovalo se, naspavalo se. Ono je bilo pre doručka, sad je u vreme kućnog reda, posle ručka. Prazan stomak, muke žive. Da. Da, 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 sad, 216, pravi termin, ja da ti kažem. Dobro. Dakle, nema, doručkovalo se, naspavalo se, odmorilo se. Pa sad malo to iskoristiš, taj dobar rejting koji imaju te vesti u 16. S obzirom da kaži prst u okviru vesti sada traje kraće, da li to znači da moraš da govoriš brže? Traje kraće, ali je u dobrom terminu i, znaš šta, te vesti u 16 je, njih je najbolje izbrandirao Aleksandar Vučić. Pre nego što je postao predsednik vlade, on je stalno govorio da svi urednici gledaju vesti u 4 B92 i sve što je u headovima vesti B92 u 4, to je posle i na RTS-u, i na Pinku, i na Studiju B, i na osnovnim televizijama. Ja verujem da Aleksandar Vučić ne greši, da se to danas isto tako dešava, tako da nije to uopšte loš termin. Jeste 10 minuta kraće, ali za svakog gosta, vala, ako za 10 minuta ne uspe da odgovori za ono zašto si ga doveo, to je, dakle, obrađuje se jedna važna tog tema tog dana, ne može da ode sa te stolice dok ne odgovori na sva pitanja koje mu se postavljaju. 92-ka i dalje postavlja pitanja, dakle, nemamo nikakav problem s tim. Gosti dolaze, vraćaju se. U ostalom, ako ti 10 minuta nije dovoljno za tog gosta, čujemo se nikad, vidimo ni tad. Eba što, eba što, eba što. Suzana, kaži prst, ne samo da je promenio termin, menja ga često, menja i formu, menja i autore, menja i voditelje, menja i mediji. Rebalansira se. Na radiju, rebalansira se, da. Šta je u svim tim promenama ostalo nepromenjeno? Šta kaži prst i danas čini kaži prstom? Ta emisija postoji godinama, dakle, to je, ako je nešto brand B92, to je ta emisija i ono što je izbrendiralo tu emisiju, to su ljudi koji su je radili. Dakle, tu mislim na te ljudi koje ti sad pominješ, koji su radili kaži prst na radiju B92, na Antonelu Rihu, na Tamaru Pupovac, na Dašu Ilić. Postavili su neke standarde, Tanja i ja i danas pokušavamo da taj trend negde pratimo. Dakle, da se postavljaju neprijatna pitanja,
ako moraju da se postave. Dakle, ne postavljaju se zato što se to tako nama sviđa, zato što smo i tako ustale na levu nogu, pa ne znamo što bi mi tog dana pametnije radili, nego nema prostora nigde da se čuje odgovori na niz nekih stvari. Dakle, i sam se baviš tim temama. Dakle, imamo tu vrstu odgovornosti da pitanje moraju da se postavljaju, izvolite, morate da odgovorite i to je taj neki trend koji brani tu emisiju svih ovih godina i ja mislim da je zbog toga ta emisija ima publiku koja je čuva svih ovih godina i verujem da će u nekom trenutku, osim tih 10 minuta, dakle nismo mi vezani za 10 minuta, u slučaju da su neke važnije teme, da postoji potreba da se sa nekim razgovara, dakle uvek može da se napravi prostor da emisija dobije i više vremena. Insistirala si, nedavno smo svi bili svedoci toga, da Kažiprst nastavi da se emituje uživo, a ne da se snima dan unapred. A šta smo mi što snimamo dan unapred, budale? Ti dođeš tamo, ispričaš se uživo, ideš kući. Nemaš montažu, nemaš postprodukciju, nemaš podvlačenje muzike. Jeste. Ja sam žena, majka, domaćica, mislim, sad još to treba nešto snimam po 100 puta, pa vraćaj, pa ovaj gost, šta me to pitate, neću, hoću da idem kući, pa prekida intervju, pa interveniše, pa zove Janka Marka da se to eventualno izbacuje. Mislim, možeš ti da zamisliš ministra prosveta, ne mislim na ovog koga ste vi večera spominjali, koji je bio nedavno gost, na njegovog prethodnika, koji, kad bih ja uspela da napravim emisiju u kojoj ministar prosvete pada na maturskom pitanju? Dakle, rekao bi, da li si ti ženu normalna, gasi ovo, neću to, idemo iz početka. Dakle, nema iz početka, izvolite 10 minuta, 10 minuta, ali to vam je to. Suzana, on je posle rekao da je to namerno rekao. A jeste, namerno prema tome, nije posle, to što ti hoćeš... Čak i u emisiji da je namerno... Namerno je pogrešio. Namerno pogrešio, znao je, ali je namerno Nedavno pogrešio. Je ministar policije, Nebojša dr. Stefanović, izjavio da pojedini novinari dolaze do poverljivih informacija tako što pritiskaju. Ti, Suzana, vide i naši gledalci, nisi nešto gabaritne građe, ali gledao sam tačno šta radiš. Kad pritisneš, creva ispadaju. Što toliko zapinješ da ti se odgovori ako već vidiš da čovek izbegava? Jeste, stvarno, pa to je zato što, znaš šta, preskočim ručak. Ja stvarno ne mogu da stignem do 4 sata da ručam i onda mi padne šećer. I poopšte poznato, to sam delila sa ljudima na Twitteru. Dakle, ja ako nisam jela, bolje da mi se ne prilazi, ne dolazi čak ni u emisiju. Ljudi koji me znaju uopšte mi ne prilaze ako znaju da... Slušajte, izbegava odgovor kao gosti njene emisije. I lepo je što sad vidimo kako to funkcioniše. Pa pritiskaj. Kako izgleda kada nakon emisije gost izađe ljut iz tvog studija, a nemoj mi reći da nije bilo takvih slučajeva, jer pritisnuću pa ćeš svakako priznati. Jel neprijatni tišina, jel preti, šta kaže? Dakle, odlaze, ljuti se, viču, uglavnom je to, zato ćete vi da propadnete, zato ste vi sa B92. Dakle, to rade svi, dakle, to rade poslednjih 20 godina. Dakle, nikad se nikom ne dopada da se nalaze u situaciji da budu pitani i da za nešto moraju da polažu račun. I ako nema te situacije, mikrofon je vaš, izvolite, ja ću da trepćem, a vi ćete da pričate, a ja ću da se fokusiram na to šta je moje sledeće pitanje, onda im ne znam, valjda takve emisije odgovaraju, pa se u to uljuljkaju i onda kad dođeš do te situacije da ti sagovornika, izvinite, molim vas, ali slušam. I onda se naravno postavljaju pod pitanja i nekada emisija se fokusira samo na to šta je taj čovek rekao i onda ga uhvatiš, pritiskaš. On se naljuti, izviče se, bude nekada vrlo neprijatno. Nije bilo fizičkih obračunavanja. To sa mnom da se fizički obračunavaju. Ne vuče mi niko za uši. Nije bilo pretnji. Zaista, ali tako, raziđemo se, pa... Čuo sam da i ovi što se naljute na tebe jer si ih pritiskala, opet dođu u emisiju. Kako se to beše zove ono sa kožom i bičevima kad vole da ih gaziš, mučiš štiklom? Kaži prst. Da, kaži prst. Osim pritiskanja u intervjuima, često primenjuješ i podmuklu taktiku trik pitanja. Žrtva je nedavno bio ministar Verbić. Pogledajmo insert. Dakle, jedno pitanje su vam postavili, pa ću i ja vas da zamolim da na to pitanje odgovorite. Da odgovorite, da li Srbija ovako malo ulaže u obrazovanje, zato što je siromašna zemlja, ili je Srbija siromašna zemlja baš zato što se tako malo ulaže u obrazovanje? To je trik pitanje. A zašto zbunjuješ ministre?
Gledaj, ja sad kad ovo gledam, ja stvarno, vidiš koliko mi je težan posao još uživo. Ovo je, ako vi mislite da je meni lako. Ja se tebi divim jer uspevaš da se ne nasmeješ u kažiprstu. Pa nije, gledaj, ti sam malo kad pogledaš, ovo sad naknadno to kao kad malo odleži pa svariš, pa ti budi smešno. Ali te neke situacije, ti prosto gledaš nekog ko odlučuje o tvom životu. Šta ćeš ti sutra, ćeš imati posao, da li će tvoje dete imati zaključene ocene, hoćeš da primiš platu, ne znam, šta će tvoji roditelji dedu, da li će imati penziju, neće imati penziju, kako ćeš da se lečiš. I onda gledaš i prosto ne možeš da veruješ da preko puta dobijaš takve odgovore. Dakle, i to nije ništa smešno. To je prestrašno šta se to nama danas dešava. Ja bih voljela da, ajde pričamo o vedrim temama. Dakle, evo, odležilo idemo se. Na vedrije, se, idemo na vedrije teme. Političari, našli. Pošto ih poznaješ, imam nekoliko trik pitanja vezanih za njih. Ko je od njih najsmešniji? Jelda Dedačić? Pa ne znam, gledaj, koliko ja vidim kad govori engleski ili peva u tvojim emisijama, ja se nasmejem, ali u tim nekim situacijama kad smo mi jedan na jedan u emisiji, ni najmanje nije smešno ono što od njega može se čuje. Je li Dragan Marković Palma zaista onako izgleda ili u pitanju scenski kostim i šminka? E, kad smo kod šminke, mogu samo jednu stvar da ti kažem. Ja ne znam da li ti znaš da je Dragan Marković Palma, poslanik Marković Palma, on ima običaj za svaki 8. mart da ženama u Skupštini poklanja šminku. I onda se napravi red i onda se dobijaju ruževi, lakovi za noć. Ovo nije poklon Dragan Marković Palme, ali on je meni ostao kao anegdota koja me ceo život prati. Dakle, jedan trenutak u kome u jednoj izbornoj emisiji on bio gost sa Jorgovankom Cicom Tabaković, sadašnjom guvernarkom Narodne banke. I krenula je ta polemika o tome kakva je ekonomija, kako ko živi. Uglavnom je on nju ubeđivao tada da je jako dobra ekonomska situacija. Ona je govorila suprotno jer je bila iz opozicije. I u jednom trenutku on je rekao da ona nema pojma o čemu govori. Ali ona je se njima obratila, ja sam doktor ekonomskih nauka, na što je Palma odgovorio on u rečenicu, doktorko, što onda niste otvorili neku ordinaciju. I svi su znali da ispričaju, to ja sam to slušala na ulici i čak su i meni prepričavali, ali se niko nije sećao da sam ja vodila tu emisiju. Tako da to je moj iskustvo sa Palma. Sad malo manje smešne teme, Aleksandar Vučić, jel te plaši on malo? Znaš što mene plaši kad je reč o Aleksandru Vučiću? Činjenica da ono kažiprst nije došao skoro 2 godine. Bi volela da dođe? Bih. I to bi bio jedan specijalni kažiprst koji bi trajao 10 sati. Ne mora toliko, mislim da nam je dovoljno pola sata, sata, ali sigurno bi to bio jedan jako dobar intervju. Čujemo se nikad. Vidimo još reći. Gledano je. Ajde da vidimo koliko si uticen. Ko je lepši, Tadić ili Čeda? Ja, 3 pitanja. Nemoj mi to razdvajati, stvarno. Jel Vulin sad okej, kako mu je? E, ne znam, ja sam zabrinuta. Ja sam ozbiljno zabrinuta, zato što ja gospodina Vulina takođe u kažiprstu nisam videla skoro 2 godine. Poslednji put kad je bio, rekao mi je, iznerviran pitanjima koje sam postavljala, rekao mi je da je on u emisiju došao zato što je to od njega tražio Aleksandar Vučić. I da je to poslednji put da on dođe na B92 i stvarno je održao obećanje. Nismo se videli od tada, ni jedan poziv više nije odgovorio. Dame i gospodo, koristan je taj kažiprst. Može da ukaže, može da zapreti, u oko da ubode, a zgodan je i da stavi prst na čelo. Vredna vam je emisija, čuvajte je. Suzana Trenić. Hvala ti. Dame i gospodo, vidimo se u sredu 31. decembra u 21 sat u našoj spektakularnoj novogodišnjoj epizodi. Moći ćemo te večeri svi da se opustimo, nauživamo i bezbrižno dočekamo novu godinu znajući da jedan čovek bez predaha radi za nas.